Eto, odlučili smo da napravimo jedan lep koncert 12. septembra na njihovoj letnjoj pozornici. Mislim da ljudi u stvari zaista i ne znaju da u Beogradu postoji jedan tako dobar prostor kao što je taj amfiteatar. Tako da će to od sledeće godine sigurno biti mesto gde će se održavati jako lepi ovaj koncert. Eto, ja ću imati tu čast da prva otvorim tu sezonu. I naravno, kao što sam rekla i kao što negde slogan svega ovoga nosi je na moj način, zaista želim da bude jedno posebno veče, drugačije. Mislim da i moja karijera ide jednim malo drugačijim tokom nego što je možda uobičajeno. Tako da bit će lepo, bit će dobre muzike, prostor je sam po sebi čaroban, tako da će ljudi imati prilike kada dođu tamo da vide. I ono što je izuzetna novina i eto i meni negde i čast i privilegije je da će ljudi koji nisu u mogućnosti širom sveta, Evrope, regiona moći live da nas gledaju. Tako da na www.ildašaulićlive.com moći će znači svi da se uloguju i da budu sa nama prisutni i te večeri.